Tetovaže često predstavljaju prava mala umetnička dela, većina nas je u nekom periodu života prošla kroz razmišljanja da li da uradi veću ili manju šaru na telu. Neki ostanu samo na tome, drugi odu korak dalje i urade tetovažu, a ima onih koji dalje imaju predrasude. Lepa tetovaža na pristanom mjestu, što da ne? To mi je nekako više za muškarce. Ovo je jedna cina, ovo je žene. Pa šta znam, meni je to skroz ono okej. Okay. Pa imam tetovažu, da. Tetovaže su stvar ličnog izbora, a iskreni tatu ljubitelji nikad ne završavaju sa jednom tetovažom. Prvu tetovažu sam zapravo uradila s mojim tatom. Imala sam nepuni 19 godina. Sljedeća je bila, ne znam, u roku 2 nedelje smo radila 3 neke tetovaže u boji, tako dalje. Ali mislim da generalno svaki put kad sam se tetovirala, to je bio neki prelomni period ono, u životu, nešto bi se dešavalo. Tako da svako ima svoj način, verovatno, da negde prebrodi to, moje da se tetoviram. A i volim to, zato što volim umetnost i cenim kad neko zna nešto da uradi svojim rukama. Važno je da nakon što dobijemo tetovažu onakvu kakvu smo želeli i zamislili, ispoštujemo kompletnu proceduru nege kako bismo sprečili javljanje infekcije. Postupak nakon tetoviranja, tetovažu motamo folijom. Ta folija stoji naredna 3 sata. Skida se folija nakon 3 sata, opere se sapunom antibakterijskim, može bebi sapunom, maže se pantenolom 3 do 4 puta u toku dana. Dakle, bitno je da tetovažu držimo čistom, da ne diramo prstima jer su nam najčešće prsti prljavi ako nije to vidljivo. Činjenica je da svi imamo mišljenje bilo pozitivno ili negativno o tetovažama, dok su tetovaže nekad bile oličje bunta koje su outsideri koristili kao lično obeležje, danas predstavljaju trend kojem retko ko odoleva.